Kaliopi će tokom ovog novembra imati priliku za novi susret sa svojom mnogobrojnom publikom u Srbiji. U okviru jesenje turneje ova kantautorka će, pored koncerta u Beogradu i drugim gradovima Srbije, nastupiti i u Lazarevcu. Ovo će biti njen prvi javni nastup pred lazarevačkom publikom u bogatoj karijeri. Ova zvezda obećala je da će se nakon završetka koncerta družiti i slikati sa svojim fanovima. Kaliopi prvi put u Lazarevcu predstavit će se sa svojim mnogobrojnim hitovima. Ona peva od 80. godina. Verovatno će samo hitovi biti na repertoaru, ali ima puno pesama iza sebe. Prvi put u Lazarevcu Kaliopi, zvezda iz Ohrida poreklom, makedonska zvezda koja je čak predstavljala ovu zemlju na pesmi Eurovizije. Vrlo uspešna u petak od 20 časova na Centru za kulturu, karte su u prodaji, 1000 dinara je karta i svi oni koji budu želeli da se slikaju sa njom mogu to posle koncerta. To je obećala ova diva. Kako ide prodaja, ulaznice, jeste li zadovoljni? Pa Lazarevac je malo specifičan što se tiče prodaja, prodato je negde polovina, ali kod nas uvek nagrne pred događaj, tako da očekujemo da će se popuniti mesto. U okviru bogatog programa koji je Centar za kulturu pripremio za Lazarevčane, valja izdvojiti predstavu Petrin venac Ateljea 212. Ovaj komad će biti odigran 2. decembra sa početkom u 20 časova.